Centar za razvoj ideja organizuje međunarodni volonterski kamp u Pinosavi u podnožju Avale od 1. do 15. avgusta. Kroz organizaciju kampa postaće deo svetskog pokreta koji godišnje širom sveta organizuje više od 2000 volonterskih kampova. Više o svemu tome slušamo ovog jutra od Marka Zirovića, predsjednika Udruženja Centar za razvoj ideja. Dobro jutro, Marko, dobro nam došli. Koliko, pre svega, kod nas ima volontera? Šta ih okuplja i motiviše? Volontera ima dosta, pošto su volonteri i oni koji volontiraju kod nas u zemlji i oni koji odlaze u strane kampove. Do sada je u Srbiji organizovano, prema nekim informacijama, preko 400 kampova. Tako da je to i za našu zemlju jedna zanimljiva brojka. U svetu se svake godine organizuje preko 2000 kampova, kao što ste rekli, i to je tradicija koja traje još od Prvog svjetskog rata. Kad ovde govorimo o volonterima, ali govorimo i o onima koji se okupljaju oko dešavanja koje se dešavaju u Beogradu, kao što su veliki sportski događaji i tako dalje, ili govorimo upravo o onima koji su zainteresovani za ovakve manifestacije, kako bih rekao, ograničenog trajanja, odnosno kampove? Ovo su specifični, da kažemo, volonterski kampovi koji se organizuju svake godine širom sveta, gde ljudi iz različitih zemalja, pre svega mladi, mada ne postoji ograničenje u godinama, imaju jednostavno priliku da odu u jednu drugu zemlju, da tamo rade nešto u lokalnoj zajednici, da na neki način da doprinesu, da upoznaju kulturu te druge zemlje, da upoznaju ljude. Ipak je specifično. Nije standardan turistički odlazak u neku zemlju. Možete jednostavno da upoznate tu zemlju na neki drugačiji način. Ja sam pre 10 godina otišao na svoj prvi kamp i to je bilo najbolje iskustvo koje sam imao u životu. Posle toga sam išao na još 2. I nakon tog prvog sam rekao da jednog dana moram biti organizator u Srbiji. Eto, malo se sačekalo, ali eto, uspeli smo. Dobro, ali čini se da je ovo ne samo mnogo više od jednog turističkog obilaska, nego i mnogo više od nečega što danas nazivamo aktivnim odmorom, s obzirom da je upravo u centru pažnje taj doprinos lokalnoj zajednici. Koji su, kada govorimo o volonterima odavde, najzanimljiviji ili najtraženiji? Gde se tražite mesto, u kakvim kampovima u svetu? Pa, kampovi imaju različite teme, recimo od ekoloških do rada sa decom, preko organizovanja festivala, tako da svako može da pronađe neku temu i neku oblast koja ga najviše zanima. Ima čuveni onaj kamp, to već verovatno svi znaju, gde se kornjače sa plaže u Meksiku vraćaju nazad u vodu. To je već više puta pominjeno, ali to je jednostavno nešto što ljudi prvo čuju i onda im to postane zanimljivo, ali zapravo kad se malo istraže kampovi, ima tu stvarno zanimljivih stvari. Mislim, ja sam recimo bio na kampu koji se bavi arheologijom. Iako se nikad u životu nisam time bavio i neću verovatno nikada, ali je to sjajno iskustvo, jer sam naučio dosta o toj temi u kojoj nisam ništa znao. Je li dovoljno samo prijaviti se ili postoje nekakve, kako bih rekao, merila, norme koje moraju da se zadovolje? U principu, Mladi istraživači Srbije kao krovna organizacija i njihov volonterski servis koji funkcioniše kod nas u zemlji je jedna od organizacija u svetu koje su međusobno povezane tako da razmenjuju volontere. Dovoljno je, otprilike negde početkom godine, da kažem u februaru, martu, kreću već prijave za kampove, tako da se tada u njihovim prostorijama ili već ranije možete da se informišete o kampovima koji su već na raspolaganju, dobijete detaljan opis kampova, izaberete koji želite i napišete spisak od 6 želja. Otprilike nešto kao upis srednje škole ili fakulteta kod nas. Tako. I onda u principu traži se gde ima mesta. I neko je pravilo da ne bi trebalo više od 2 ljudi iz jedne zemlje da bude na jednom kampu. To jest iz jedne organizacije. Tako da negde imate priliku da tokom tih 15-20 dana budete sa ljudima iz nekoliko zemalja, da upoznate neke različite kulture i to je najveće bogatstvo zapravo. Pritom je odlično za učenje jezika. Ukoliko neko ima želju da uči neki strani jezik, baš tu zemlju, odlazi tamo i ono što je najvažnije, upoznajte baš suštinu tog naroda, kako oni zaista funkcionišu, šta oni zaista jedu, ne samo ona zvanična turistička mesta na koje vas vode. Nego najneposredniji kontakt. Kako će izgledati kamp u Pinosavi? Kamp u Pinosavi je osmišljen tako da su volonteri smešteni u jednom konjičkom klubu. Tako da će da, pored toga što će tu boraviti, imati mogućnost da odlazi na časove jahanja. Jedna od stvari kojima ćemo se baviti jeste uređenje osnovne škole Vasa Čarapić u Belom Potoku, uređenje školskog mobilijara, sportskih terena i slično. Zatim, u saradnji sa šumskom upravom Avala je dogovoreno uređenje staza na Avali i sa lokalnom zajednicom je dogovoreno da se jedna česma koja zapravo datira iz 1933. godine, koja je posvećena ujedno i spomenik
palim borcima u oslobodilačkim ratovima od 1804. pa nadalje, da se ona očisti i uredi, pošto je zapuštena, naravno, nemarom opštim, da. Šta je volonteru kad se prijavi, kad bude odabran za određeni kamp, šta je njemu, da tako kažem, obezbeđeno? Kad idemo na put, znamo da treba da platimo aranžman, ponesemo džeparac. Kako se jedan volonter priprema za odlazak u kamp? Ono što volonter pokriva jeste put. Tačnije, on dobije samo smernice kako da dođe do određenog mesta, sve ostalo je na njemu. Znači, da li će putovati avionom, vozom, peške, to je već njegova stvar, a ono što obezbeđuje organizator kampa jeste hrana i smeštaj i naravno svi uslovi za rad, zaštitna oprema i sve što je potrebno. Pored toga, mi smo se potrudili da organizujemo i brojne izlete, tako da im te neke slobodne dane, pošto je volontiranje ipak nešto što je neplaćeno i nešto što ne bi trebalo da prelazi 5-6 sati dnevno. 5 dana u nedelji. Tako da smo mi tako nekako i koncipirali da se radnim danima radi. Vikendom će biti organizovani neki izleti, tako da će imati priliku da upoznaju Beograd i taj turistički deo. Naravno, nadamo se da će neko od njih i ostati nakon toga par dana da još malo prosto... Da utvrdi gradivo. Koliko nam dolazi volontera iz koliko zemalja? Volontera dolazi 8 stranih i 4 domaćih. Dolazi iz Španije, Italije, Francuske i Turske. I 4 iz Srbije. Da, od toga su 2 kamp lideri. Svaki kamp ima jednog ili 2 kamp lidera koji su zaduženi da jednostavno vode računa o bezbednosti, uopšte o radu, o funkcionisanju kampa. Mi imamo sreću da je jedan od kamp lidera i članica naše organizacije, tako da smo tu nekako u organizaciji od početka zajedno. Krenuli smo na vreme, tako da smo do sada već uspeli da obezbedimo dosta donacija, pre svega u robi, što nam mnogo znači kako bi kamp prošao na najbolji mogući način. Moj prvi kamp je bio u Nemačkoj i tamo je standard kampa. Besprekorno, naravno. A mi smo se potrudili da naš što više liči, tako da čak i ako ne bude tako, mislim da će biti iznad prosjeka. Dobro, prvi koraci su uvek, je li tako, najteži. Hvala mnogo na našem vremenu. Evo i lepe informacije za sam kraj ovog izdanja Novog dana. Dakle, ukoliko vas je zainteresovalo, potražite informacije gde to vi možete otići i pomoći nekoj lokalnoj zajednici, a mi smo zadovoljni što smo evo i ovo jutro, to jest ovaj dan, započeli sa vama. Sve sadržaje N1 televizije možete pratiti naravno i na našim web stranicama, društvenim mrežama. Budete u nastavku uz program N1, a mi se ponovo vidimo sutra. Doviđenja.